Pobednica zadruge će na ovakav način uspeti da dođe do dugo očekivane pravde. Pobednica zadruge Aleksandar Nikolić pokušava da se snađe sa velikim pritiskom koji trpi zbog svoje pobede u šestoj sezoni. Nju napadaju pojedini zadrugari kao i njihove armije. U svojim napadima oni ne prezaju od različitih udaraca, bilo onih niskih, bilo onih izmišljenih. Najčešće se iznose tvrdnje na račun njene navodne prošlosti. Posebno su jake optužbe vezane za Bujanovac, koje nikad niko nije dokazao. Ona je sinoć gostovala u emisiji Narod pita, gde je otkrila da će pravdu potražiti na sudu. Na njoj je postakao razgovor sa jednom gledateljkom. Čestitam ti, Alex, nekoliko puta sam te čula u zadruzi kako koristiš engleski, tako da znaš šta znači reč loser. Tako da oni koji te napadaju, oni su to. Pratila sam tvoju podršku i znam koliko su glasali. Ti i tvoja pobjeda su čiste kao suza, istakla je gledateljka. Ljudi su glasili SMS-u, moja publika i jače na tome što je dokazala i donala mi pobedu, a te laži koje su pričali o tebi, to je strašno. Apsolutno ne želim da trpim laži u meni i iznošenje izmišljotina, tako da sam donala odluku da svoju nevinost dokažem na sudu.